Mora malo to entuzijastičnije. Kako da ne? Od kad se nisi vidio sa Patreonđima? Tako je, bre, lege. Nikad se nismo videli. To je klap. E? Koliko ih je sad? Nismo pravili, nije Dražić tu. A dobro, koliko je bilo prošli put? Ja nisam bio godinu dana. Skoro 1000. To je više, molim, to je neprebrojljivo. Prebrojljivo? Prebrojljivo. Brojljivo. A da računaju inflaciju ili isto sve? Pa ne, Viktor im je znao neku pogodnost, brate, da znači dobiju 10% popusta ako uplate za godinu dana. 10% popusta na godinu dana. Pa dobro. Da, ne znam da li je to delovalo. Ovaj, ili dalje onako nas na kašičicu daju, ali okej, okay, nećemo da zamiramo. Ma super ste vi. Dobro, čuti, makar smo, makar i snimamo ovo, kako smo krenuli i kako se stvari odvijale, ja sam strepila. Samo da ima posla, čuti. E, samo da se ozbiljimo. Dakle, hvala vam što nas podržavate sve ovo vrijeme. Kakva promjena raspoloženja. Vi ste veliki carevi i carice i nastavite to da radite i pozovite i svoje prijatelje da nas da podrže. Da rade isto što i vi. da kažem da nam to rade. Za dolar sve. Tako je. Ove nedelje smo vam spremili jednu pikantericu teme i za to možete zahvaliti ovom ovde čoveku. Što meriti? Zato što je genije. Zaboravili to smo nekako tačno na ovog čoveka koji hara. Kako ste to uspeli? Koji hara Twitterom već neko vreme na više različitih tema, mogu reći. Dakle, nema on samo jednu misao koju cepa, nego... Ima razne misli. Razne misli, ali sve su ravne. Jeste. Georgijev. Lep ovaj prelaz. Jeste. E, Vlado, ajde sad da si, pošto Georgijev si ti glavni na Twitteru. Nenada, izvini, ti si na Facebooku. Ja, dobro, nisam na Twitteru. Ovo se raširilo i van Twittera. Dobro. Dobro, već svi znaju da Vlado Georgijev je full teoretičar zavere postao. Okej. Da. Za šta sve? A najviše za zemlje ravna ploča. To mu je najbitnije, jer je on more plovac. Ne znam kako on detalje misli da je da zemlja ravna, ali se svađaju s ljudima dosta. Oko toga. Pa da. Ja sam zapravo... Mislim da čak i gravitaciju nešto je pominjao. Negira i gravitaciju, da. To sam prvi put čuo, da neko negira gravitaciju. Ali negira je jako čudno, to nisam vidio. Moram da priznam da ima novi ugao što se toga tiče, jer kao gravitaciju obično negiraju na neke drugačije, uz neke drugačije argumente. A on je rekao, jel te privlači kuća kad ideš pored nje? Ovaj, da, neki lik mu je rekao kao, okej, ali kako onda gravitaciju objašnjavaš i to? A on je rekao, pa šta, kako objašnjavam gravitaciju? Jel te priloči kuća ili ne, zid je rekao. Zid, ako ideš pored kuće... Kao što kuće... ne možeš da hodaš po zidu ako je gravitacija tačna. Mm-hmm. Tu nas je zbunio malo. Pa ne možemo. Ja kažem, originalan ugao je naš. Pa ne možemo da hodamo. Mislim, ne znam kako možeš, iako je okrugla, onda možeš hodaš po zidu. To je njegova teorija. Aha, zato što ide ovako, pa onda ako je neka kuća... A možeš da probaš da razumeš. Teško da možeš da rastumačiš. A onda imao tweet da je zoomirao horizont. Dobro. I rekao, evo, zoomirao sam i ne vidi se zakrivljenje. Ravno ko daska. Je. A kad su ga pitali enough ovo set, to sunce, planete i te ostale gluposti, da, on je rekao da je zemlja ploča i sunce kad je noć, sunce je ovde. Logično. A ti si, na primjer, ovde. Uh-huh. I onda kad je sunce ovde, to je noć, a onda izađe ovako i tebi je dan. Da. A ovima dole je noć. Da citiramo, zemlja stoji, sunce ide gore dolje. Jest. Ali, čekaj da te pitam gore dolje, ali ako je sunce gore, onda bi moglo da ispržio... Ti sad da raskrinkaš ovo nekakvom logikom. Pa ne, nego... Ti ne veruješ u ravnu ploču. Ne, ona mora da razume prvo ovo, pa da... Ona je sve bliže tome da je zemlja okrugla. Ne, nego samo hoću da razumem, jer ako sunce... Šta je njemu? Ako sunce jako greje, onda kada izađe gore, tu gde je najbliže ravnoj ploči, onda bi ga spržilo. Koga bi spržilo? Pa sunce. Zemlju? Pa taj prvi deo zemlje. A tu je ledeni zid. E, da. Ali otopio bi ga. Ba, ono školki zid. To je baš veliki ledeni zid. Baš neotopljiv ledeni zid. Debeo, brate, ko Sarap. I vojska je tu. A zar ne bi bilo logično da ledeni zid bude tamo na kraju gde sunce najmanje dopire? Logično. Ne. To žele da misliš. Oni. Ne možeš da ideš za nije logično dok raskrinkavaš teoriju zavere koju fura Vlado Georgijev. Da. Znaš, ali, to je... Želim da pokušam da ga razumem. I pritom... Da. Magellan je otkrio, tako on kaže. Mm-hmm. I ima mapa i onda da neku staru mapu, koja je ujedno mapa Ujedinjenih nacija. Jeste. Tako on kaže. Dobro. I to je to. Pametnom sve, dosta. Sve je jasno. Da.
Ne, jako je... Slali su mu ljudi razne videe. Mislim, jako su dobronamerni neki, jer ga i dalje vole, verovatno zbog muzike, i onda mu pošalju kao, ali Vlado, stvarno nije tako. Onako... Ovi ludak onako pijen sedi. Onako sa dosta strpljenja da, i bolećivosti. Evo ovaj neke, video daš. Koji objašnjava sve. Mm-hmm, to oni žele da ti misliš kao, ko Vlado, ko? Da, imaju ko neku... Ko profitira od ovoga? Pominje i tu neku priču koju inače ovaj, koriste ovi teoretičari zavere koji ja do kraja nikad nisam uspio da razumem baš to. Pokušavao sam čak jedno vreme kao i ti da shvatim. Teško je. Ali ne može ovaj, da Australija zapravo ne postoji, da nas slažu da je to kao... Pa da je onda Nole igra turnir. Ne znam da li je on u tom fazonu, jer je vjerojatno bio tamo. Da, da. Ali nema dalje. Nema dalje od toga, ali isto... Da pravo. Ovaj, aha, znači, izvini što te prekidam. Australija je na kraju sveta. Jest. Nema letova iz Amerike do Japana. Jeste, zašto? Nego moraš ovamo okolo skroz. A zapravo... Ne okolo, nego pravo. A zapravo ima letova iz Amerike do Japana. Ne a znam to da oni žele da, da ti misliš. Ovo je inače odgovor kad god znaš logikom, kaže to oni žele da ti misliš. A čekaj, a šta kažu ljudi koji su putovali iz Japana za Ameriku? Kažu ljudi, ali ima raznih dokaza. Oni su, ne, ne. Neko je nacrtao kao Pearl Harbor kako je napadnut. Kao... Ne, ovi ti koji tvrde da su putovali od Japana i tvrde. Amerike su isto deo isto, zavet. Isto, NASA da, ili da. Ko već. Jer oni su, oni su instruisani da lažu. Mm-hmm. Sad nismo razumeli tačno ko profitira od ravne onda, globusa, ali onda je on rekao prodavci globusa. U stvari, ako nisi znala... Proizvođači globusa. Imaš, ono, znaš, ono je od tradicionalne priče već ko su najveći moćne skupine na dobro. Zemlji. Znači imaš Jevreje, imaš ove, kako reptilijance. Se zovu, reptilijance, imaš masone i sad imaš globusare. Mhm. Uh-huh. Nikad nisam čula da su proizvođači globusa. Pa nisi čula, ne žele oni da ti nećeš čuješ. Nećeš ni da čuješ. Mm. Zato što gde oni, da čuješ? Znaš koliko se oni kriju i koliko oni suptilno sve to rade. Da, da. Oni samo suptilno klešu svoje. A globusi samo idu, brate, samo idu. Mm. Jesi videla ti nekad u nekoj knjižari ovako globus da ima se kupi? Nema, zato što... Rasprodat uvek. Non stop je rasprodat. Mm, ima samo ravne zemlje. A ste vi imali nekad potrebu da kupite globus? Ja sam imao potrebu, ali nikad nisam kupio. Znate da Viktor ima potrebu da kupi globus, ali on nešto ima bar u sebi. A on nešto otvoriš kao unutra. Mislim da Georgijeva ima taj. Da. I da ga često otvara. Što ne, često ovi. Otvara, drži ga otvoreno. Nemoj nezgodno. Vlado kad hoće kupi globus, on ode u knjižaru i kupi tablo. A kako će tu ostavljati viski? To je nezgodno. Nezgodno je, da. Uglavnom, da, Vlado je full u tome i ako se sećate, ovaj, neko izvuk od tog gostovanja njegovu... Mislili su da se šali. Sa Nove S, ja mislim da je bilo, kad je bilo ona emisija Među nama. Da. I on je tu... Ja mislim da je to bio moment zapravo kad je on uživo počeo da veruje da je zemlja ravna kad ploča. Kad opustio se fazona, ovo je istina. Krenuli su da priča o tim stvarima i onda u jednom trenutku je sam rekao, ma znate šta... Neću da krijem više od vas. I bukvalno, i onda istreso tu sve i ovega dve gledaju voditeljke kao zgranute, ne znaju da li se zajebao ili ne, ali ti vidiš da on sve više i više on uživo ulazi u to da. I kao od tad je to ono kao... Malo je bio vibe kao ne vredi da vam objašnjam, da. Ne može to skroz da razumete. Pa isprani mozgovi isprani jebiga, mozgovi, ne može da. On, da. E, ali... Za vreme korone je malo, imao je previše vremena i onda je otkrio YouTube. E, jeste, ali, da, i... Dala sam ideje za vakcine. Da, dosta ne, vakcine, to naravno. Da, to se podrazumeo. On se i dalje raspravlja sa vakserima, u stvari ne raspravlja se, nego ih samo proziva i vređa ih. Da. I to on u fazonu, ako Novak pobedi na nekom turniru, on ima bukvalno nervni slom, ono, svaki put, evo vam vakseri... Evo vam Moderna. I koristi jednu reč, antišovinisti. Antišovinisti. Što je nekako verovatno u nekom trenutku hteo da kaže autošovinisti, pa je ono kao to svičalo na antišovinisti, niko on sad koristi da. Antišovinisti sve vreme umjesto autošovinisti, ali on svaki put, evo vam vakseri, jel vidite kao... Da, i argument svaki mu je kad mu kažeš to nešto nije ravna ploča, on kaže idi još jednom se, boostuj se, idi vakciniš se još jednom. Idi boostuj se malo, da. Da. Aha, znači mi mislimo da je zemlja okrugla zato što smo vakcinisani. To su sve isti ljudi koji žele da ti uzmu pare, ne znam šta žele, ali to je sve ista ekipa. Pa da, on ide to kao ako si vakcinisan, verovatno veruješ u te gluposti da je zemlja okrugla. Da tvoj to oni hoće. Mhm. Da. I on je onda odlučio da... Zato treba dosta cirkati. Tako je. Da. Ali čak i oni posle koncerta
Butch Cassidy-a. Jeste, moram priznati da sam se ja jako volim tu zahvalio pesmu. Zahvalio se, ali posle se zahvalio ljudima i kao neki mladi ljudi nevakcinisani. Da. Kako je znao? Misleći ljudi, da. Misleći, da. Jeste, ja mislim da on tripuje da smo mi svi kao osvešćeni i da... Nevakcinisani. I nevakcinisani i da mi pratimo prave medije, mislim, negde da. Ove ali, njegove. Ali on misli, ne misli na iste medije kada kaže... Da, on misli na nešto sasvim drugo, jeste. Da. Jeste. Mislim ali da... i dalje ga vole ljudi, zato što ja uspevaju da odvoje njegovo delo od da. Njegovog pa, ludila. Da, ja moram da ne budem licimori, a kad sam, baš sam se iznenadila, nisam znala da će on biti i volim tu pesmu nekako posebno zato što su u posljednje vrijeme razne neke mikseve napravili s njom i onda sam je tako čula u nekim divnim situacijama. I sve širom bilo... zemaljske kugle ga vole. Jeste, i bilo je onako ili... dirljivo dok je pokušavao da peva i pevao. Međutim, dirljivo je zanimljiv izbor reči. Ali u reč. Trenutku kada se pesma završila, ta nemoć Luke da ode. I Zorana koji pokušavaju da iskontrolišu da situaciju. Iskontrolišu, a oni... A teo da baci kožljak. A oni hvata u onu pijanu kragnu da ne može... Znači dezi, brate. De Luka odavde zaglavila mu se gitara, pa je on vadi na ovu stranu. A ne vakcinisan. Znači, to je onako bilo. I onda kad je rekao... pazite nešto ko... Medije vas lažu. Da. Je li on na kraju izvukao iz tog kožnjaka? Nešto je tražio iz kožljaka. Je li izvukao to iz kožljaka? Kažu da nije to nešto izvukao iz kožljaka. I bacio je kožljak. Ko je uhvatio? Niko se nije javio. E pa ne znam. Nisam gledao ono, moje krpice. Neko prodaje. Ili ono, kupujem prodaje možda ko zna. Dobro, ali zašto nam je zapravo danas tema Vlado Georgijev, pored svih stvari koje smo naveli? Zato što je smešan. Jeste, zato što je zablistao posebno sinoć, čak sam ja ispratila to na Twitteru. Neki austrijski diplomata, neki austrijski advokat diplomata, ne znam šta je čovek, je imao... Bolid. Da, imao je neke glupe, onako zapaljive izjave na... Protiv Srba. Tako je, i Vlado je, kaže... Vrlo konkretno mu je... Kaže, I call Gunter Fellinger on box match, you can choose freestyle, judo, karate, kickbox, show your balls u zagradi pussy and say when and where duel. Balls u zagradi pussy. Da kaže, austrijski ekonomista i EU i NATO lobista. Hoće da ga iznabada, Vlado. Jeste, ali super mi je zato što, znači, paralelno dok se sada svađa sa Gunterom, on plovi. I sada ide red pravo predivnih nekih snimaka plovidbe kroz Korinski jeste, kanal, noć na moru, tako neki predivni. Idelično, da. Idelično, čaša vina. Tako je, sve nekako fino. I onda sledeći tweet je, ko prvi izjebe Gantera i objavi snimak, ja dajem šta god. Taj mi je omiljeni tweet. Ko prvi izjebe i objavi snimak. Tako je. Znači mora oba, ne može stari snimak. Da, ali posle je to eskaliralo još ono i da je on njemu slao poruke u DM-u na Dobro. Twitteru. Siguran sam. Da je bilo isto potpuno, ali to mi je ovaj, njegov engleski Vladov, da. Je bukvalno ono kao fazon da slušaš onog lika Jesusa iz Big Lebowskog. Dobro. Taj je nivo nekako, ti rečenice, konstrukcije koje koristi, totalno... Razumeo je ovaj. Jeste, sigurno, da. Da će da ga iznabada. Ali baš je onako, mene kod Vlade posljednje vreme intrigira to što je jako agresivan. Mm-hmm. Ja se ne sjećam, ja se ne sjećam da je on ranije baš toliko bio. Imao je on te neke Opustio ono ispade se. Kao, ne znam, kad da. Odlepi baš na nekog pa izvređa i to, ali nije bio generalno takav. On bukvalno sad čini mi se... Svaki tweet je nasisaš mi. Zato što je siguran u istinu. Da, o čemu god je priča ili piše, to je ono, baš je... Što ti iznabadam glavom. Bukvalno, da. Tako da je ovo onako baš bilo, s jedne strane, jeste smešno i zabavno, jer kao imaš s jedne strane njega, imaš sa druge strane ovog potpuno iritantnog lika. Ali treba mu pomoć. Ali baš je sa druge strane malo i tužno kad vidiš da jedna javna ličnost sebi dozvoljava takve stvari i koliko je zapravo zaglibio i tu agresivnost i u sve to. Ono, baš je... A šta ko ovaj Gunter kaže da je zemlja ravna ploča, možda se izgotive? Uf, to bi bio twist. Zbunilo. To bi bio twist. To treba da tu mu kaže. Tu bi dobio meč.
Da, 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 to, mogu bi da ga zbunio. Kao, možemo se bivamo gde hoćeš, evo, biraj i okrči onu mapu ravne zemlje, kao, stavi gde hoćeš. Da, to... Sledeće, onako, njih dvojica na jahti. To bi bio dobar plot twist. Ali mislite da će nekada da skapira da greši na toliko nivou? To je neki poseban mozak koji je otporan na logiku. Koji, ne, Vlado? Da. Ne imamo šanse. Mislim, stvarno su mu ljudi baš lepo i dobronamerno slali i objašnjavali, neki matematičar se javio. Objasnimo, nema smisla kao zoomiraš da bi video zakrivljenje. Kao, ali... Ne, bio je sad skoro imao, ovaj, ja ne mogu se setim, baš ću pronađem to. Ne da se, Vlada. Ovaj, neki hrvatski psiholog je baš imao lep post na tu temu sa psihološke strane, zašto je potpuno besmisleno raspravljati se uopšte sa tim ljudima i zašto je ono besmisleno zabavno truditi se da im bilo šta objasniš. I ja čitam ono i u fazonu što ovo nisi napisao pre 3 godine. Manje bih vremena izgubio. Nenade, ali ti ne slušaš ni nas. Kako ti ne slušaš ni nas. Zato što mi te vidimo kad pričaš, se zajapuriš i kad prstićima... Ali neko nije u pravu na fejsu. Ali kako je veze ima? Zato... Teško je da upadneš. Ne, ja sam samo u jednom trenutku, i, znaš ono kao moraš sam da uvidiš izgleda neke stvari da bi ti došle do mozga. Ja sam u nekom trenutku sam shvatio da nema poente ono, pričati sa njim i objašnjavati im bilo šta i onda kad sam to sam internalizovao tu misl, razumeš, onda sam bio u fazonu, tad više ne ulazim u rasprave sa njima, znaš. Da. Ali jako je lepo objasnio... Pridobili su ga. Ceo mehanizam je jako lepo objasnio zašto kao apsolutno ti ne moš njima ništa da... Zato što su u pravu. Da im ono promeniš mišljenje ili šta god, to je da. To kao. Ali uvijek idu zajedno sve teorije zavere. Jeste, ide to paket je, da. Da. Ono... Ali dobro, da kad pomisliš da neko tamo nešto laže, onda poveruješ u sve, valjda. Ali ovo mi je baš uvijek bilo zanimljivo. Jeste, da, samo što meni čovjek to... Čovjek je kao more plovac. Da, to sa planetom je onako baš neki nivo, kako bih rekao... Koji, to je bilo ranije nekad aktuelno, mislim, bilo je tih nek, ono, koji su pričali... Pre 2000 godina. Da, da. Bilo je ranije, tio, pre par decenija i nisam verovao da će ta teorija zavere da se po vampiri, ono... Prijelo si, neko je pravio dobre videe na YouTube-u izla. To je ludilo i mislim, ja sad baš sam šerovao i taj post pre neki dan na Fejsu, gitarista Deftonsa, ono, koji je kao, volim bendu, obožavam bend, baš su dobri... koji je totalno u tom fazonu. Iste rečenice, brate, ima kao Vlado Georgijev, razumiješ, da, to je iz iste kuhinje da. Se kupe sva ta sranja i on lik koji priča ono, evo, ja sam letao avionom i razmišljao sam i shvatio sam neke stvari, znaš, kao ceo post. On je avionom išao i... Da, da, i on čak, jer muzičar putuje dosta. A da, kao ne vidi se iz aviona. Da, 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 ne vidi se iz aviona za krivljenje dovoljno da on... ono budu po zonu loptaj. Mene ipak šokiraju i ovi ljudi koji kreće mi pričaju o tom nekom deep state-u i ko vlada, ko je porodice i zašto. I to najjače... Ali to mogu da razumijem. Sa vakcinama ne može dokažeš, žele ovo je da nas dokazano. Ubiju. Kao, ja sam upozorila, ali zašto bi nas ubili ako sve počiva na profitu? Valjda treba neko to da sad kupuje i da troši te pare ako smanjiš populaciju za pola. Ma ne da vredi bude. Da to, da. Ali to što ti kažeš, fabrikovane rečenice, iste, koje samo tako sipaju i ti više ne znaš. Sa istih sajtova. Da, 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 i ti kao bukvalno ne znaš, nemam više ni kapacitet da se raspravljam, ja čak nemam ni kao komentare na Facebooku, nego mi se dešava uživo. Nemaš ni dokaze. Do te mere da ono mi iskoče žila i onda sam u fazonu kao onaj liku što sam se iznervirao ili u pičkom materiju. Možda nas troluje Vlado već 3 godine. Spostavi se da je najgotivniji lik. Ja bih voleo da je to slučaj. Jer to kako on piše, baš zvuči kao da troluje. Jeste, da, bukvalno si u fazonu, ovo ne može da misli ozbiljno, mislim, baš često budeš u tom fazonu. A, možda on misli da je sunce isto ravna ploča, to nikad nisam razumeo. Pa to ne znam, to često... Možda je solarni panel. Ide, koji ide gore dolje. Mm. Tako je, tako je. Da, moguće. To je u stvari samo veliki video bim na kojem neko emituje... Matrix. Sliku sunca. Aha. Ide gore dolje. Možda je ovo sve neki kao... Ja sve više počinjem da verujem. Teaser za njegov novi album. Koji se zove šta? Koji se zove... Sve mi je ravno do Kosova. Koji se zove ravno. Samo ravno. Tako je. I ima pesmu koja se zove ravno. Ja bih volao da njegov album novi tematski bude u tom fazonu. Da budu one... Ne, dugo nema nešto albuma. Sentiš melodije da budu sve i to, a sve vreme peva teorijama. O reptilijancima. Taj album bih kupio. To ti prvi, kažem, da, to bi bio i dobar album. Jedva čekamo njegov album, eto. Možda to i hteo. Pa možda da pričamo svi o ovome i onda kad krene album svi ćemo znati, razumeš, neće nekako biti zaboravljena. Da, ne znam. Zaboravljena, to njegova pesma? Nije. A žena bez imena njegova pesma. Mm. Što negde kao zaboravljena, kao zaboravi ime. Da.
Možda su sve pesme teorije zavere u stvari o tome. Možda su, da, u stvari to je skrivena poruka sve vreme, nije o ženama nekim, nego o teorijama zavere. Bacit ćemo se na to. Da. Ne znam. Toliko za ovo izdanje našeg news podcastića. Ako se sad smanje patronđije, znamo ko je ravnozemljaš. Da. Sad svi ravnozemljaši kod nas na Patreon. Da, ostane 12 ljudi. Iako budemo imali neko plavo oko ili neke modrice, znajte da nas je Vlado prebio kao... Šutno u jaja, pa u zagradi i pusi. Ćao ljudi. Ćao.